Za potrebe Doma zdravlja u Požarevcu izvršena je nabavka novog sanitetskog vozila po specifikaciji kako je ova služba zahtevala. Vrednost vozila je oko 6 miliona dinara. Grad Požarevac je izdvojio sredstva iz budžeta da se obezbedi ovo vozilo koje će olakšati rad zdravstvenom osoblju. Gradonačelnik Požarevca ovom prilikom je predao zvanično ključeve od ovog sanitetskog vozila direktorki Doma zdravlja na korišćenje. Zahvaljujem se gradu što je kupio sanitetsko vozilo koje je bilo neophodno za naše pacijente. Obzirom da je naša teritorija koju pokriva Dom zdravlja malo razuđena, pokriva i ogranak Kostolac, zatim Malo Crniće i okolna sela, tako da očekujem sada i službe hitne pomoći da će moći efikasnije da pruži zdravstvenu zaštitu, a naročito je bitno kad je vreme faktor da se spase neki pacijent, mislim da će biti veoma značajno. Naravno, mi ćemo da se trudimo to svojim radom da opravdamo kao i svu onu opremu koju smo dobili, a da smo do sada radili, pokazuje i to da smo među najboljim domovima zdravlja u Srbiji, a to je potvrdilo i ministarstvo, obzirom da smo radili tri projekta i da smo dobili za ta tri projekta donirana sredstva od ministarstva preko 9 miliona dinara. Ja bih samo još istakao da je do sada Dom zdravlja realizovao blizu 15, možda i preko 15 miliona dinara kupovine opreme kroz postupak javne nabavke koji je potreban ovom domu, ali takođe očekuje se i završetak i nekih krupnih, da kažem, nabavke krupne, velike opreme, značajne opreme kao što je rengene, tako, to nije analogni nego digitalni rengen. Znači, to je izuzetno velika vrednost, tako do kraja godine, ako bude sve kako trebalo, realizovat će se nabavke u opremi u vrednosti preko 30 miliona dinara i mislim da će grad Požarevac sigurno, evo čuli smo već i nove zahteve za još jednim ovakvim vozilom, ali idemo korak po korak, vidjet ćemo i kakav će biti i rebalans sledeće godine, sad je usvajanje budžeta prestoji za nekoliko dana. U svakom slučaju, grad Požarevac će nastaviti sa i te kako investiranjem u Dom zdravlja, a posebno što se tiče nabavke opreme, kao što smo i radili prethodnih 2-3 godine, i to je naša i obaveza pre svega prema građanima. Rengen aparat za snimanje koštanog sistema u Domu zdravlja u Požarevcu star je preko 40 godina i od marta ove godine ne radi, pa se pacijenti na preglede i snimanje šalju u opštu bolnicu Požarevac. Kakva je situacija i da li će se za potrebe Doma zdravlja u Požarevcu nabaviti novi rengen aparat, saznali smo od direktorke Snežane Stojković. Pacijenti trenutno odlaze, znači, za snimanje koštanog sistema u bolnicu, ali, kažem, evo i gradonačelnik je rekao, u toku je nabavka, očekujemo kraj oko 25. decembra, znači da se raspiše i konačno da dobijemo rentgen aparat. To je bilo par meseci, samo da smo se malo pomučili, bolnica nam je izašla u susret, ali od nove godine biće sve sasvim drugačije i bolje.